Stručni predavač na trećoj po redu edukaciji bio je Vladimir Dašić, a učesnici su imali priliku da čuju informacije o najnovim trendovima u online marketingu i trgovini, da spoznaju pojam brandinga, da nauče kako da naprave Google poslovni nalog. Dobili su i savete o uspešnom marketinškom korišćenju Facebooka i Instagrama, kao i o drugim uticajnim marketinškim kanalima. Suština je da se pokriju svi ti osnovni koraci, da se ništa što ne košta, a zapravo jako jednostavno, ne preskače, jer sve te platforme se bore za exposure. Sve te platforme se bore da zauzmu mesto na svetskoj sceni, evo recimo tako. Oni se bore za svoj opstanak i oni ti daju uslove uz pomoć kojih se ti probijaš na njihovoj platformi. I ako ti uradiš sve što oni hoće od tebe da uradiš, A, B, C, D, koliko god to najizgledalo blesavo, ako sve odradiš, ti imaš veće šanse od bilo koga ko nije to odradio. Ljudi se često hvataju za, trenutno nam ide dobro, to nam ne treba. Da, ali onda neko će da odradi A, B, C, D i dok on bude sticao svoju prednost i kad ti budeš čuo da je to bitno, kasniš. I onda ti moraš njega da sustižeš samo zato što nisi hteo dok si imao prednost da zadržiš prednost. Ovaj projekat se inače bavi pitanjem ruralnog razvoja na teritoriji naše opštine, planirano je unapređenje stručnih i razvojnih kapaciteta svih zainteresovanih strana, registrovanih poljoprivrednih proizvođača koji žele da diversifikuju svoje gazdinstva, seoskih turističkih domaćinstava i drugih aktera koji se bave razvojem ruralnog turizma, kao i svih ostalih građana koji mogu da se bave pružanjem ugostiteljskih i pratećih usluga na svojim seoskim imanjima. Cilj današnje prezentacije je da internet marketing, digitalni marketing približimo prosečnom preduzetniku, nekome kome prioritet svog obrazovanja nije bio nužno marketing ili ti digitalni marketing. Želimo da tako nešto jako korisno i besplatno omogućimo bilo kome ko želi ili se trenutno bavi biznisom, bilo koji. U suštini, trenutno cilj ovog projekta je da to približimo ljudima koji se bavi seoskim turizmom, koji proizvode neke domaće proizvode i pokušavaju to da raširi u lokalnoj zajednici, ali generalno znanje koje ćemo danas deliti može je primenjivo u bilo kojoj sferi preduzetništva. Pokrivaćemo neke najosnovnije korake, početke koji dosta ljudi preskače, jer je ono što se često propagira reklame, ulaganje novca, ništa bez novca i često se preskaču neki koraci koji mogu da te pripreme za dobar uspeh i ne košta ništa. Samo zahteva vreme i dobru pripremu i analizu svog brenda i svog biznisa generalno. Kao neko ko se već godinama bavi ovim poslom u inostranstvu, tačnije u Americi, primetio sam da kod nas nije toliko zastupljen Google, stranica na Googlu, tačnije mislim se to u Srbiji zove moje preduzeće, što je potpuno besplatno i stavljate na mapu Googla. I sad ako recimo meni treba menjačnica, ja ukucam na Googlu menjačnica, izbacit će mi samo 2-3 u Raški, a ima ih mnogo više. Razlog zašto, svi se oslanjaju da svi znaju gde je to. A zanemarujemo da se Raška nalazi na magistrali i da ljudi prolaze svaki dan i da možda nekom baš zatreba i potražit će je na mapi na Googlu, nego gde je drugo. I ako ljudi preskočite taj korak koji je potpuno besplatan, gube, bukvalno u startu gube dosta posla, a neko što ih ništa da se nađe na mapi. Samo zahteva malo vremena. Pored promocije i razvoja ruralnog turizma, opšte prihvaćeni cilji i zaštita životne sredine i održivog razvoja, projekat podrazumeva realizaciju seta tematskih stručnih edukacija kroz rad sa grupom učesnika. Mi smo našu vikendicu napravili pre nekih 10 godina i zbog nemogućnosti nas sami da dolazimo u samu vikendicu kako ona ne bi propadala, mi smo odlučili da je izdajemo, pošto je rudno na obroncima planine Golija, nije pružilo mnogo nekih sredstava za izdavanje, mi smo bili prinuđeni, tačnije da je reklamiramo preko društvenih mreža, preko bookinga. Ja sam pronalazio neke sajtove inostrane, domaće, koristili smo Instagram, koristili smo naše domaće influencere na Instagramu koliko bi reklamirali, kako bi privukli što više gostiju. Koristio sam booking, koristio sam Instagram profile za nju, koristio sam posebne Facebook stranice, da bi dostigao što veći reach samih korisnika, kako što se tiče godišta, bio sam u mogućnosti da platim par reklama, tako da bi dostigao opseg tipa za ceo Balkan, za Evropu, da bi bila ta reklama što više vidljivija, kako na raznim platformama što se tiče gde je sve umreženo, znači tu je Instagram, Facebook, Booking, ima domaćih naših sajta kao što su Seller.rs, ima Infokop, tako da
Trudim se da na što više platformi imam naloge za samu vikendicu kako bi krajnji tipovi korisnika bili u što većoj mogućnosti da saznaju za nas.